prokleta je. Idemo Mučko! Veselo uz tonove juga na centralnom trgu u Nišu. Boban Zdravković uveseljavao je sat i po Nišlije pre nastupa Viki Miljković. Stari i novi hitovi niških pevača su se ređali. Atmosfera sve vrelija. Što mi gledi tvoja slika i što sam te manja. Vika je prelepa i uživo, Boban Zdravković je super, stvarno se provodimo sjajno. Jel u Nišu uvek najbolji provod? Da, mi Južnjaci, zna se, mi imamo takvu prelu krv i to se vidi. Čujemo iz Paraćina ste, gde je najbolji provod, u Paraćinu ili Nišu? Ma Niš, naravno, kakav Paraćin, Niš. Niš je uvek dobar provod, pogotovo ove godine, prosto imali smo neke planove za inostranstvo, ali kad smo čuli da Boban Zdravković peva koji je odavde, Vik Mirković peva koji je odavde, morali smo dođemo ovde, stvarno zaslužili su da pevaju za ovakav povod. Kako se provodite, lepo ovde na trgu? Da, prelepo. Svake godine dolazite, izlazite pre 12? Pa živimo u Sloveniji, pa onda i tamo dolazimo, pa i tu. Dobro, je li ovde dobar provod, je li bolji nego u Sloveniji? Jeste, pa mislim, meni jeste, pošto volim Srbiju, pa mi je bolje. Mi smo stari Nišlije koji ne žive ovde. A gde živite? Daleko. Daleko, ali ipak ste došli za praznike ovdje. Kao sestri i zeta, kako da ne dođe. Stare ljubavi. Jel najlepše je kod kuće? Pa da. Tako je. Živi bio. Pre 50 godina kako ste na današnji dan verili. Jao, danas je i godišnjica. Je li bilo torte? Kući, da. I torte, i kolači, i prase, sve. Samo 54 godine, nisu to neke godine. Pa dobro, ko je recept za pravo ljubavi pola veka? Da se vole. Pa vidite gde su ruke. Jesi dobila neke poklone? Nisam još. Znači, posle 12, jel da? Da. Ti šta ćeš poželiti svojim drugarima? Sretnu novu godinu. A ti šta očekuješ od ove sledeće godine? Da li neki veliki poklon od Deda Mraza? Pa, srednji onako. Jel znaš šta si poželeo bi od Deda Mraza? Pa, poželeo sam telefon. Šta želite Nišlijama? Pa jednostavno sreću i veselje, zdravlje pre svega i da su svi na smeni. Malo pozitivnije energije u ovom gradu fali definitivno. Puno zdravlja, ljubavi i sreće. Želim pre svega zdravlje, para, sreće, a najpuno zdravlje. Za vas, neko dobro u poslu, sreće, puno zdravlja, ljubavi. Gradonačelnica Niša je također uživala u koncertu na trgu za koji je grad izdvojio 10,9 miliona dinara. Najpre mnogo zdravlja, sreće, porodičnog mira pre svega, mira u državi naravno. Zapravo ja volim da svim prijateljima poželim najviše prvo zdravlje, pa onda neka ređaju kako kome šta odgovara i kakve su želje, ali verujem da će nam 24. biti mnogo bolje od 23. godine i to zaista želim svim Nišlijama iz srca, da budemo bolji ljudi, da budemo mudriji, da budemo tolerantniji i da pomognemo svi zajedno da ovaj naš Niš ide napred. Tradicionalno gradonačelnica je pre koncerta ugostila pevače Bobana Zdravkovića i Viki Miljković. Ali za 30 godina moje karijere, Dragana, ti si prvi gradonačelnik koji je okupio Nišlije da na trgu i u svom rodnom gradu održe koncert. Niška toplana grejala je celu noć, a dežurni radnici dobili simbolične poklone. U Niškoj hitnoj pomoći dežuralo je oko 40 radnika, a jedna ekipa je bila i na trgu Kralja Milana.
O bezbednosti je, osim policije, brinula i komunalna milicija. Petardi i malih vatrometa je bilo, ali ne i tradicionalnog velikog. Evo, vesela atmosfera na Trgu Kralja Milana, ali ovog puta na dočeku u Nišu nema vatrometa. Novac u iznosu od pola miliona dinara koji je bio namenjen za te svrhe, kao i od humanitarnog parkinga, biće doniran za lečenje obolele dece. Grad u Nišu su pristigla 44 predloga kojim porodicama bi novac trebalo da ode. Kako saznajemo, nadležna komisija će novac jednako rasporediti na 5 porodica kojima je pomoć potrebna. Thank you.